Христос воскресе, драга браћо и сестре. Србине, брате, да те упитам, хочеш ли за овим новим, садашњим, самозваним српским великашима, ћеш ли њи да послушаш, који се одричу svega onog svetog iz naše istorije, stradanja naše, čuvanja otadžbine naše, zemlje svete, krvlju natopljene naše, koji se odriču nebeske Srbije? Ili ćeš, Srbine brate, da poslušaš reči našeg zlatoustog, novog, svetog zlatousta, našeg svetog Nikolaja, episkopa Žičko. A šta ti je on rekao? Šta ti je ostavio? Šta ti je poručio i šta ti danas poručuje? Ovako ti poručuje. Srbine, brate, tebi se obraćam. Da te nešto upitam, ne ustavljaj volove tvoje i ne zadržavaj plug tvoj. Na pitanje moje možeš odgovoriti i oruči. Ne pitam te za put, da bi morao dići ruku sa pluga i pružiti je u pravcu puta. Ne ištem ti vode, da bi morao prestati sa oranjem i povesti me na izvor. Gle, ti ceo dan oreš i ceo dan misliš, i misli tvoje ostaju zatvorene unutra u tebi. Hoću da te upitam o nečem što je unutra u tebi. Na što mi možeš odgovoriti držeći ruke na plugu i koračajući lagano brazdom za volovima? Da li još gori kandilo vere unutra u duši tvojoj? Da li imaš dovoljno ulja u kandilu tvome? I da li je svetlo unutra u duši tvojoj? Srbine, brate, gori li u tebi kandilo vere? To je moje pitanje, i to sam te hteo pitati, ali ne u ime moje, nego u ime roditelja tvojih, koji te verom Hristovom krstiše i krvlju Hristovom pričestiše. I pitam te u ime džedova i prađedova tvojih, koji iz prepunog i plamenog kandila vere svoje nališe i zažegoše kandilo vere u duši tvoje. I pitam te u ime onih daljih predaka tvojih, koji u ropstvu od 500 godina po Turcima ne dadoše da se kandilo vere u njima ugasi. Kada se za pola hiljade godina beše ugasila srpska sloboda i država, jedino što oni održaše neugašeno, to je kandilo vere u dušama njihovim. I pitam te u ime onih tvojih predaka koji junački primiše smrt za veru svoju na kocu i konopcu, kao bespravni robovi u mraku robovanja. I pitam te u ime onih još daljih predaka tvojih koji sa čestitim knezom Lazarom na Kosovu bitku biše i za krst časni život svoj položiše. I pitam te u ime onih tvojih slavnih i čestitih kneževa, blagovernih careva i blagočestivih carica, koji okitiše svu zemlju tvoju slavnim zadužbinama, belim crkvama i manastirima. Odakle su svi srpski naraštaji posle njih dolevali ulja u kandila svoja
i zažigali treperavi plamen vere svete. I pitam te u ime svetih patrijaraka srpskih, časnih sveštenika i monaha, koji kroz vekove borbe i muke i iskušenja i tame čuvaše onaj sveti oganj vere u Srbinu da se ne ugasi, kao pravi svetlonosci i dukonosci. I pitam te najzad u ime onog najsvetijeg duhovnog praoca tvoga, u ime onog moćnog i milog Save, onog neustrašivog muža i plačljivog molitvenika koji je isplakao srce svoje pred živim nebesima, da bi se u narodu srpskom do konca vekova očuvao sveti plamen vere. U ime te velike i plemenite vojske tvojih blagorodnih predaka, čiju si krv i duh i veru ti nasledio kao zakoniti naslednik, u ime njihovo, a ne u ime moje, ja te pitam. Plemeniti Srbine, brate, da li još gori kandilo vere unutra u duši tvojoj? Zli vetrovi udarili su sa svih strana na tebe, Srbine, brate, osjećaš li, vidiš li, čuješ li? Hoće da ugase kandilo vere unutra u duši tvojoj. Hoće da prekinu vezu tvoju sa roditeljima tvojim, sa precima tvojim, sa slavom tvojom. Hoće da iskidaju osnovu života tvoga na kojoj si ti potkan i utkan. Hoće da te odvoje od struje, svetlosti i sile koja ti se spuštala u dušu s neba i koja te uzdizala k nebu. Hoće da te ostave u tami krajnjoj, bez kandila i bez plamena božanskog, što ti stvoritelj tvoj darova kroz crkvu tvoju. Hoće da te osiromaše i ogole, da ti dušu isprazne i učine je pustinjom, da te naprave praznom i pustom senkom bez oba dve slave, bez slave zemaljske ti otadžbine i nebeske. Sa tri strane udarili su zli vetrovi na tebe, sa severa i zapada i juga. Ostao ti je samo istok, odakle je mir duši tvojoj. Od istoka je došao mir duši tvojoj. Od istoka ti je Hristos javljen. Tvoj sveti Sava okrenuo te je licem ka istoku, da bi se i ti okrenuo istoku, kad god ti je muka i poklonio Bogu, spasitelju tvome. Okreni se i sada istoku, sada ti je muka, udarili su zli vetrovi na te i muka je u duhu tvome. Tri su najgora vetra, bezverstvo, krivoverstvo i maloverstvo. Bezverci hoće da podseku koren duše tvoje. Može li se održati drvo, kad mu se koren podseče? Šta ima osjetljivije od korena jedne biljke? Možeš joj lišće stresti, možeš joj grane odseći, možeš joj čak i stablo naseći, ostaće živa. Ali ako joj koren podsećeš, zar će ostati živa? Zar se neće isušiti svi sokovi njeni? I zar će se moći ikad pokriti zelenilom i cvetom i plodom? Krivoverci hoće da ti nametnu svoju krivu veru, koja je njima iskrivila srce i dušu i karakter. Hoće da i tebe vide iskrivljena, slično onoj lisici sa odsečenim repom, koja je predložila svima lisicama da odseku rep. Tako su jedni krivoverci odsekli praznovanje nedelje, pa uzeli čivutsku subotu. Drugi su odsekli postove, treći su odsekli svetitelje i kandila i ikone i krst. Četvrti su odsekli srodstvo među ljudima kad se žene. Peti su odsekli pričešće krvju Hristovom
I tako, redom. Maloverci hoće da se zovu hrišćanima, samo da se zovu, ali ne i da budu. Plaše se mraka bez verstva, gade se laži krivoverstva, ali ni svoju veru ne drže drugčije nego na jeziku. Jezikom su živi, a srcem mrtvi. Stoje među sinovima pravoslavlja, a ne drže zakon pravoslavni. Broje sebe u sinove svetosavske, a ne hode putem oca svoga, svetoga Save. Kao jalova su drveta među drvećem rodnim istog imena i u istom voćnjaku. Kao izostala i iznemogla četa, koja se leno vuče u pozadini za revnosnom i sjajnom vojskom Hristovom. Bezverci hoće da razbiju kandilo duše tvoje, krivoverci hoće da ti u kandilo naspu vodu mesto ulja. Maloverci daju ti slobodu da držiš kandilo svoje kako hoćeš, samo ne žele da ga vide zapaljeno. To su tri zla vetra koja su udarila na dušu tvoju u ove dane. Neka te svevišnji blagoslovi da budeš blagosloven i snažan, jer samo blagosloveni i snažni mogu se spasti od ona tri zla vetra. Budi blagosloven i snažan, Srbine, brate moj.